Nekreć, zboru. Da. Nemitra? To je malo da bude... Da ga Hilti ne može zbiti. Da, evo pivo se. Počeli se. Znači, ovo smo male sile. Da. A ovo su mustače. Pripremljena je javna nabavka za... Da, je pripremljena javna nabavka sad za opremu, mehanizaciju i od radova, znači da tu završni sloj asfalta i tu još neke sitne stvari koje su hidranska mreža, hidranti, hidranti su dovedeni, voda dovedena, struja. Dobro, ali pripremljena je javna nabavka za opremu da. I koliko će da traje? 2-3 mjeseca ili? No, ona traje 30 dana shodno zakonu i do 31.12. čekamo probni rad, tako smo obećali i vama i ministar. Ovdje će da se reciklira i odvaja komunalne otpad. Gde se reciklira sav otpad koji iz... Iz suve karte. A iz mokre znači, karte ide na deponiju, a ako Bog da, da će sledeću godinu da kompostanu da pošlje, znači treba još jednu kartu da daje. A ovo što kažem, nabavka je završena, za primarnu selekciju očekuje se ovih dana, u narednih mjesec dana ministarstvo da popiše ugovor. I Evropska delegacija Evropske komisije odobrila tu nabavku da je sprovedena u skladu sa svim procedurama, tako da Thank you.